spasio. Čujem kako magla ćuti. Tiho se spušta noć. Vrapci su začutali, a noć počinje da dobija svoju tajanstvenu moć. Vetar plako piri, grane dira. Čuje se šuškanje malih vila. Sve je postalo tako tiše. I drveće ćuti, a ja ne mogu više. Polako mi se suzane lice spušta, a magla i dalje ne govori ništa. Magla ćuti, vetar polako piri i grane tako nežno, nežno dira. Ali drveće i dalje ćuti, nastaje tišina. Čujem samo šuškanje malih vila i moja osjećanja kako tonu ništa. Suza se opet spušta, a nema onog prokletog sunca, da mi odasja lice, osmeh na mami i sunčan zrak oči za lica. Ali magla i dalje ćuti, vetar polako piri, grane tako nežno, nežno. Bravo. Bravo. Allez, vous faites.